Rasulo, na samom početku emisije pitanja gledalaca na Bel Atis pričala je o Slobi Radanoviću i o izvinjenju koje mu je putilo utorak večer tokom žurke. Nešto kasnije o ovome je govorio i Marko Miljković koji je ušao u žestoku svađu sa majkom svoje devojke Lunoj Đogani. Nema to veze sa mojim emocijama i ponašanjem. Njena stvar je kako će da se ponese prema njemu i da li će da mu se izvini. Prišla mu je, pružila ruku, izvinila mu se, mogla je tako i meni da se izvini, a ne da kaže za stolom da se kaje. Ja smatram da je Anabela glavna slobatorka u kući, tako se postavila prema meni. Kad ga je videla, oduševila se, rekao je Marko. Za tebe se nikad ne kajem, ja se kajem zbog sebe, nisi zaslužio. Ja tvoj oprost ne trebam jer si prevarant i folirant za mene. Ne treba mi tvoj oprost, ti nisi iskren, plačeš samo kada narod treba da vidi da plačeš. Otkud to da si plakao 14. februara i dana kada je trebalo da izađe? To nije istina za Slobotorke, moj najveći hejter je Marko Miljković. Nikada ti to neće oprostiti. Pošto sam ja Lunu rodila, a ne ti, treba ti da mi se izvinjavaš, govorila je Anabela. Ti si njoj očito lekciju kako treba da pobegne od mene. Navukao si Jelenu, znao si kako će Luna da reaguje, iskoristio si Jelenu da uđe Luna. Luna, mama te voli, ovim putem ti poručujem da neću nikada biti ono što sam bila ti i ja zbog ovog tvog. Ja sam se Slobi izvinila, a ti dobro znaš da smo takve. Kada je Slobin otac umro, pitala si me za saučešće, da li da mu izjaviš, dodala je Anabela. Ja moju majku obožavam, ovo je zbog moje pobede na Zadrugovizi, zato ona i reaguje. Taman se primirila, sujeta je radi, rekao je Miljković. Milan je najavio reklame o kući i dalje vladala tenzija. U video prilazima koji vam nude zvanični YouTube kanal Zadruge možete pogledati kompletnu situaciju.